Може новина да дадеш само без чекайте. Суд доноси и у име народа објављује следећу пресуду. Крив је зато што је. Неутврђених дана у времену средине јуна 99. до краја маја 2000. у више места у СРЖ прибавио тајне војне податке у намери да их преда страним организацијама, више новинарских чланака са тајним војним податцима о конкретно у више наврата као новинар и хонорарни дописник поменутог института Јовановица и тиме осујете мировне напоре меđународне заједнице. И по два, у истом времену и месту, у намери за казну затвора у трајњу од 5 година за кривишно дело ширење лажних вести и члана 218 Казне Србије, казну затвора у трајњу од 3 години. Неки најкраћи разлози за ова, а ради се о кривишном делу, такве заједно, наравно у скопу са одбраном коју се изнемо, са твојим прилозима, шланцима, отакви представлју бојни тајни. Тоа се ради, са да идемо, си поминјава да те единице на територији Сандžака имамо најзадњи број војника, да ли он налаз него био у складу са правилником у главу је бил, неко друго, па зашто није било, а је друго, него суд. И ми смо то упоređивали и оценили, да идемо.